Korona nije bila haos. Korona je bila savršen plan. Dok si ti bio zaključen, oni su zaključavali moć. Dok si ti čekao pomoć države kao prosjak, oni su brojali milijarde. Dok si ti paničio i panično kupovao one čuvene toalet papire, oni su kupovali firme, nekretnine, budućnost. Farmakomafija je vodila glavnu igru. Ugovori u tajnosti, milijarde doze bez pitanja, profit na strahu. To je bio njihov biznis model. Ti si bio samo broj u tabeli, oni partneri na tronu. Pandemija je uništila radna mesta, škole, male biznise, ali ne i elitne škole koje su u tom periodu radile. Privatne klinike nisu stajale, puno parom su radile. Elita je zaobilazila zabrane koje je masa morala da sluša. Korona nije bio samo virus. Bila je filter da se vidi ko slepo kleči i ćuti, a ko zna da pita i misli. Upamtite ovo, kriza nikad nije slučajna. Kriza je uvek plan. Pitanje je čije